jaka glupa situacija. Slušajte ljudi, ja sam na streamu editovao ovaj video od Mikija. Samo dođem u Wondershare Filmoru. Čekaj, kako to da uđem sad ovdje, a? To jest nećemo, ajde, nije ni bitno, neću da ulazim sad na Omegle. Kaže, kopirao je Elon Musk, eto šta vi pričate. Ali ljudi, ja sam snimao Mihajla Madića, ne znam koliko vas je bilo na 24 sata live-u. Snimao sam, brate, Mikija, kako... Dobre, podriguj. Snimao sam Mikija kako prvi put probava McDonald's. Ja sam pitao Mihajlo, brate, jel mogu ja na 24 sata live-u da zajedno sa gledaocima editujem taj video. I on je rekao, može. I tu je moja krivica zato što je neko taj deo mog live-a klipovo i objavio Mikije video pre Mihajla. Zamislite da vam neko ukrade content. To je bukvalno kao neko da je ušao na moj kompjuter i ukrao klip. Čekaj, Mihajlo. Ovo, čekaj, Mihajlo Madić. Sad ćemo ljudi da vidimo. Ali to uopšte nije, kako da vam kažem, brate, nema veze što je to neko objavio, bukvalno. Jebote, Miki, šta se dešava? Tore, ne znam šta se dešava. Ajde ljudi, krenemo da tražimo Mike, jel razumete što hoću da kažem? Mihajlo svakako ima veću publiku, taj neki lik koji je objavio njegov video i ukrao mu, svakako će Mihajlov da uđe u rekomende. To je isto kao da na neki kanal od nula suba objave moj video, baš me briga, brate. Moj će prvi da izađe u rekomende kad on ima svoju bazu pratioca, brate, i to je to.